komentarišemo kako je bilo dobro da je Darko neki šejk. Pa da kupimo sve što smo ovde vidjeli. Joj ljudi, znaš što sam ja sve dogovorila Darka? Ubit će me. Peške, idemo peške da stopiramo. Pošto se ovaj naš auto zaglavio. Ukoliko pripadnik lokalnog stanovništva želi da oženi ženu koja je takođe pripadnica lokalnog stanovništva, oni daju jako veliki novčani podsticaj, čak daju i kuću. Ja sam naravno dobila haljinu, to će me Darko posle snimiti. Bogatima kaže 25.000 milionera samo u ovom gradu. Zdravo svima, dobrodošli u novi vlog. Kao što vidite u naslovu, Darko i ja smo bili u Dubaju. Rekla bih da je ovo jedan od najluksuznijih gradova u svetu. Imali smo jako veliku želju da dođemo. I sada smo sve obišli šta se moglo obići, dobro nismo baš potpuno sve. Ja sam vam malo nešto od toga zapravo snimala, tako da to ćete vidjeti u nastavku vloga. Budite slobodni da pitate sve što vas zanima. Takođe na storiju, na highlight sam takođe stavila Dubai 2020 gde možete vidjeti još neke sitnice koje sam možda izostavila. Stvarno sam se trudila da vam pokažem što više. Bazirali smo se na obilaske. Kada naredni put budemo ovde došli s decom, ovo nam sad bio kao neki medeni mesec na kom nikad nismo bili. Kada budemo došli ovde s decom, tačno znamo gde ćemo otići, na potpuno druga mesta, jer je to druga vrsta odmora. Takođe, s obzirom da je sada početak marta, dakle sutra je 7. mart, voda je još uvek hladna, još uvek nije za kupanje, tako da ukoliko želite da dođete, a da ovde uživate kao da ste, da tako kažem, na letovanju, izaberite maj, eventualno april, kasnije kažu da je pretoplo, prelepo je i, šta da vam kažem, uživajte u ostatku vloga. Sada ću da vam pokažem našu sobu. Jako je lepa i moderna, imamo predivan pogled, iako nam je staklo skroz nešto od peska i prašine. Ja bih to tako lepo oprala da može da bude još upečatljivije, ali sada ću sve da vam snimim. Kao što sam rekla, mi smo u Media One hotelu, u agenciji su nam preporučili baš ovaj hotel zbog lokacije, da je nekako najzgodniji, jer mi smo stvarno odlučili da idemo svaki dan, s obzirom da smo sami bez dece, da idemo na neke ekskurzije na koje možda ne bismo mogli s decom da idemo. S njima bismo išli u Legoland, a zato sutra idemo na safari. Pre nego što pokažem sobu, pokazat ću vam taj čuveni pogled. Evo pogled, inače grad je, to ću vam sve ispričati i snimiti lepše, ali tako je užurban, ubrzan, modern, ima svega i jedva čekam da idemo sada polako da krenemo da obilazimo. I evo mene ovde, dakle ovde imamo klasiku televizor, ovde je naš krevet, još uvek nije bila spremačica, nije ga lepo zategla. Jako mi se dopada ovaj zid i ova ovčica i ovde sve što je ovako moderno. I kao što vidite imamo lepo staklo, ćao Darko. Darko je presrećen što ga snimam, naravno. Ja sam se ovde najviše u suštini raširila, kao što vidite, moje stvarčice, sve. I mislim da sam ponela dovoljno stvari. Sada kada smo uplatili sve ekskurzije, sada tačno znam šta ću koji dan da obučem. Evo ga kupatilo. Ja sam tu naravno raširila svu svoju kozmetiku. Ovde imamo kadu, ovde WC. Tako da, to je to. To je naša mala soba, a mi sada idemo u razgledanje marine. Još ćemo da vidimo gde ćemo tokom dana. Od sutra nam kreće adrenalin, dakle od sutra kreću sve žive ekskurzije do petka, tako da sve ću vam to snimati i mislim da će vam biti interesantno. I mi smo odlučili da peške dođemo do marine, od našeg hotela bukvalno treba 15 minuta i tek ćemo obići. Kao što vidite ovde se dosta gradi, zgrade su ogromne, to je ono zapravo što sam i očekivala, tako da vreme je divno. 25 stepeni, onako toplo, a ne peče. I od sunca ne vidim baš najbolje, ali nadam se da vam sve lepo snimam. I stvarno ću se potruditi da vam snimim što više. To je sladak restorančić. Mi sad šetamo zapravo i tražimo taj mall
jer tu moramo promeniti novac, zato što na bilo kom drugom mestu nisu baš dobre kursne razlike. Tako da, ova marina mi se toliko sviđa, a inače svuda nekako kad gledate, kao kroz maglu da gledate grad, tako imam nekako utisak. Ali stvarno je jako lepo, ne znam kako je leti, verovatno je nepodnošljivo, ali u ovom periodu je stvarno savršeno. I došli smo do Dubai Marina Mola, sada ćemo da uđemo. Kao što vidite, ovde oko nas su zgrade, jahte, sunce i ovdje ima baš dosta ljudi koji šetaju i uživaju. Tako da, vidimo se. Kada su tu šljokice, meni se dopada. Inače, ovaj mall, odnosno tržni centar, sam po sebi nije ništa spektakularno. Prodavnice, manje više, mi imamo sve, ima nekih, naravno, brendova koje mi nemamo, ali generalno ima restorana, kao i u svakom tržnom centru. I kad smo izašli iz ovog mola, imali smo nekoliko opcija, s obzirom da nam je četvrtak ostao za Miracle Garden, za obilaske nekih stvari koje smo planirali. Danas smo odlučili da obiđemo i taj veliki shopping mall, Dubai Mall, tako da seli smo u taksi i sada idemo tamo. Onda ćemo da ručamo, da se prošetamo. Čuli smo da tamo ima isto zanimljivi stvari da se vide, tako da, eto, snimam vam i tamo sve. Evo je naša mapa. Sada idemo ovde u ovaj mall, ići ćemo i do zgrade Burj Khalifa, ali to smo posebno platili drugi dan, pošto to mora da se rezerviše, kao i do ovog hotela, Jedro hotel, Atlantis, to ćemo još vidjeti. Šta je ovo molove, Milice, šta je to? Tu smo bili. To je ski centar. Aha, ski centar, da, pa ne znam da li ćemo ići na ski centar. U ski centar, delfinarijum ne bismo mogli to da uradimo deci, kad smo došli bez dece, stvarno neću da im pokazujem slike kako sam ja bila s delfinima, oni nisu. Generalno rekli su na Dubai ne treba doći s decom, ali ja sad kad sam vidjela ovaj Legoland i mislim da ima dosta toga, ima i ovaj, ali za ipak malo veću decu, mislim da ovo bi naše deci sad konkretno bilo sve jako, jako naporno. Tako da imamo tu sve zaokruženo, sutra idemo na ovaj safari, pa ima i vožnja balonom, vožnja helikopterom, ali mi sve to nećemo ići. Zapravo to što nam je vodič je preporučio, jako je dobar vodič, baš smo, mislim, onako, baš nam je fino se objasnio, mislim da će biti sve okej. Ko šta radi, Darko i ja idemo i vičemo ovo kad bi vidjeli Sofiju Uroš, ovo kad bi vidjeli Sofiju Uroš, sad nam je malo žao, ali ne bismo mogli ovo sve da stvari snimali. Pogledajte ovdje, usred tržnog centra, lepo klizalište, napolju 50 stepeni, ovdje je klizalište, i šta još komentarišemo Darko i ja? Komentarišemo kako je bilo dobro da je Darko neki šejk, pa da kupimo sve što smo ovdje vidjeli. Jao, što je dobro. Ovo inače samo u izlogu, što bi se reklo. Ima i dole i gore slično, a možete da platite, međutim ogroman je red, a i ovaj vodič nam je savjetao da ne plaćamo, da je dovoljno ovo da vidimo, da ćemo zapravo vidjeti taj podvodni svet u jednom od hotela, koliko sam ja razumela, da isto ima nešto slično, što smo već platili, tako da to je to. Gdje mi je Darko? Jao, Darko, vidi. Prodavnica slatkiša. Sofija inače jako voli da gleda Filipa i Zagu i ona je rekla da želi da je donesemo čudne slatkiše. Tako da ja moram ovdje ući da vidim da li ovdje ima čudnih slatkiša. Jao, vidi, ovdje prave one lize. Thank you. Ovo je dobro. Kao svilene bombone, ali mekše. Ljudi, kako oni ovdje, sav novac bismo ostavili u ovoj prodavnici. Tako da imamo sreće što možemo. Darko, izvoli jednu bombonu. Ovaj tržni centar je toliko veliki i toliko ima bukvalno sve
moguće prodavnice koje vam sad padnu na pamet, ovdje ima da se nađu. Sad smo ovdje došli u deo da je zlato, pojeli smo deo da su satovi. Sve je toliko skupo da je to strašno, ali lepo je šetati i gledati. A ako ste mislili da je sve ovo ono što smo vidjeli sve, daleko od toga, ovdje imamo ljudi i dinosaurusa. I ovdje smo inače, ovdje smo u Nike shopu, ljudi patika, ja ne znam, ima 100.000 vrsta. Ovdje je ta čuvena fontana, kažu da je noću impresivno, tako da moramo doći i uveče, definitivno, ali svakako je lepo i preko dana da se prošetamo i mislim da ćemo sad upravo isići ovdje dole. Negde visoko u oblacima je sam vrh Burj Khalife, tu ćemo doći jedan poseban dan. A sada, ipak smo se ovdje spustili, mogu vam reći da baš uživamo i čekamo da se uključi ova čuvena fontana, ona se uključuje na svakih pola sata. Tako da moramo, kao što sam rekla, doći ovdje i uveče, ali ja da čekam da sad ja to vidim. Čim sam vidjela nešto da je u roza boji, naravno da mi je prelepo. Morat ću da se slikam, žao mi je. I evo me na bazenu, dakle danas nam je drugi dan ovdje, s obzirom smo došli u subotu uveče, računam da nam je ovo drugi dan. Mogu vam reći da uopšte nije toplo, mislim toplo je ovako da budemo u kupaćima, ali nije da prži sunce, nije pretoplo, sada je na primjer 10 ujutru. I treba da idemo danas na safari, jedva čekam sad Arka da dođe, sad ću vam pokazati ovdje kako je. Kao imati mali neki separeji, iskreno kažem uopšte mi se ne kupa. I to je to, dakle sutra idemo u Abu Dhabi, za preko sutra smo otkazali top 5 destinacije, s obzirom da smo već sami obišli tu fontanu i bili smo u Marini, tako da ćemo ići samo u Burj Khalifu preko dana, s obzirom da je ovo bila ponuda za večer, rekli su nam svi da je najbolji taj pogled zapravo preko dana. Tako da vidjet ćete, već ću vam sve snimati i pričati gdje smo i šta smo i što smo. Stigli smo na safari, sada imamo mali odmah, putovali smo jedno sat vremena od hotela i kada budemo ušli u auto i kada krene cijela ova tura, onda ću da snimam. Jedna stvar u meni, ja ne idem na tobogane jer taj adrenalin kad proradi u meni nije mi dobro. Ja sam se sad s ovim vozila. Možda reći da sam pobedila neke od svojih strahova, tako da... Nekad bi sela na ovaj kvad. Nikad. Znači, bukvalno, ne znam, stoji taj novac. Ne napravi 2 metra. Mi smo tražili da uslikamo zalazak sunca. Idemo peške da stopiramo. Pošto se ovaj naš auto zahvalio. Da ga dofrenče. Ne da će biti samo zalazak sunca, nego će biti totalni zalazak. Totalni zalazak sunca i... Noć u pustinji. Avantura počinje. Tati ne ide da pomogne. Evo ga, Išla sam da mi nacrtaju ovo na ruku. Kada prođe jedno pola sata moći ću da isperem i ovo će trajati nedelju dana. Inače nemam nijednu tetovažu na telu, niti planiram, ali ovo mi je bilo jako autentično. Ljudi, znaš što sam ja sve dogovorila Darka? Ubit će me. Ej, šeki, šeki, tako ti je laka.
vratili sa safarija, da ste me pitali odmah nakon vožnje, rekla bih vam ni pošto nemojte ovo da uplaćujete. Ako naravno volite adrenalin, obavezno platite. Međutim, kada smo osetili nekako pustinju, slikali se, skroz sam zaboravila na to kako mi nije baš bilo prijedno tokom vožnje, čak nisam ni uspela ni malo da snimim zato što mi je stvarno bilo strašno. I onda posle kad smo seli u auto da bismo došli do tog restorančića, koji je isto, da kažem, u jednom delu pustinje, onda sam već bila kao, nije mi se tako strašno. Tako da treba samo malo vremena da se naviknete. Bilo je lepo, mi smo uplatili preko agencije, što mnogi od vas su mi pisali kako je to mnogo skuplje, međutim imali smo, kažem, uključeno tu i večeru i stvarno profesionalnog vozača koji je bio super i koji inače nam je pokazao kako se pre 3 meseca je vozio Will Smith i njegovu porodicu, tako da kada je Will Smith izdržao, izdržali smo i mi. Sve to, šalu na stranu, u svakom slučaju stvarno je bilo baš impresivno i lepo, to ste već videli, a sutra nas čeka Abu Dhabi, jedva čekam. Dobro jutro smo ustali baš jako rano, idemo za Abu Dhabi, tako da ćemo da vidimo gdje ćemo osim čuvene džamije svratiti. Čini mi se će to biti kuća, barem ćemo proći pored kuće princa, tako da, princ ili neki glavni šejk, sad ne znam kako ću vam kažem. Garsonjera. Da. Dakle, proći ćemo pored kuće tog princa iz Abu Dhabija, bit ćemo naravno u toj glavnoj džamiji i gdje ćemo još ići u jedan hotel na ručak i mislim da ćemo još nešto malo obići, tako da danas nam je baš ceo dan popunjen i onda naredna 3 dana imamo isto nešto što smo rezervisali, neka mesta da obiđemo, međutim bit će ipak malo slobodnije, moćemo konačno malo da obilazimo i plaže. Also in Saudi Arabia, the third largest one in Casablanca, in Morocco. Polako ulazimo u džamiju, sve ću vam ispričati, pošto je vodič bio jako zanimljiv, evo ga ispred. I bukvalno nam je ceo sat koliko traje put iz Dubaja do Abu Dhabija pričao razne zanimljivosti i ja sam sve zapisivala kao prava štreberka. I evo nas, ulazimo u džamiju. Vrlo su stroga pravila što se tiče ulaska i što se tiče naravno garderobe, što kaže ovaj vodič kao pasoška kontrola da biste ušli, ali zaista izgleda jako lepo i impresivno i on nam je preporučio da odmah prvo da idemo unutra, a nakon toga da se slikamo ovdje napolju, tako ćemo i uraditi. Ja sam naravno dobila haljinu, to će me Darko posle snimiti, i maramu, iako sam ja obukla farmerici majicu kratkih rukava koja se ne providi, imala sam i sako beli koji se ne providi, međutim vodič je ipak procenio da bi moglo da se napravi neki problem oko toga, da se ipak kao možda malo providi, tako da sam obukla ovu haljinu, ali dobro, to je sve autentično i lepo. Svi se slikaju, ali ovo je stvarno toliko lepo da ja nemam reči. Prelepo je. Evo ga ljudi, najveći luster na cijelom svetu, pun je raznoraznih dragulja, kristala, stvarno je impresivan. A ovo je 4. po redu, najveći tepih na svetu, ne možemo ni da vidimo dokle sve dolazi i tkan je u Persiji, čini mi se da je u Persiji, da su tako rekli da je potpuno persijski tepih. Definitivno ova sala stvarno neverovatna. A ovaj luster možda nije najveći, ali je također prelep, pun predivnih kristala. I ovdje se svi fotografišu, snimaju, stvarno ne znam koji deo bih izdvojila kao najlepši, sve mi je prelepo, a
sad idemo s polja, pa tamo malo isto da snimimo i uslikamo. Inače, sve ove zlatne delove koje vidite su od pravog zlata, 18-karatnog zlata. Pogledajte koliko je lepo. On the left side, Sheikh. Right, locals. Left, Sheikh. Family. Uncles, cousins, sons, daughters, all of them they are Sheikh. Znači, Das heißt, alle seine Brüder, Schwester, Cousin, Cousine, Tochter, Söhne, alle sind Sheikh. Okay? I evo ga, najskuplji hotel na svetu, gdje je inače sniman film sa Prepare your camera, please. I sada ulazimo u beduinsko selo. Ovdje je inače napravljeno kako je bilo pre koliko godina, Darko? Ali u svakom slučaju svi pre 50 godina, da, ovo je bilo. Slatko je ovo mestašce, da čekam da siđemo dole na plažu. Odmah ispred se nalazi plaža koja izgleda predivno. Voda izgleda prečisto, naravno niko se ne kupa, inače hladna je voda, ali mislim da to nije razlog zbog čega se niko ne kupa. Divan je pesak. Darko je seo. Vlažnost vazduha je učinila svoje moje kosi. Iskreno kažem, baš sam gladna, tako da malo ću ovdje još da snimim, da se uslikamo i imamo ovdje samo pola sata, tako da nema iskreno ovdje ništa posebno se obiđe, slatko je, ali nije sad nešto bog zna šta. Grad Ujedinjenih Arapskih Emirata ima 7 emirata i najveći je i najbogatijima, kaže 25.000 milionera samo u ovom gradu i velika većina svetskog bogatstva se nalazi upravo ovdje. S druge strane, Dubaji mnogo više ulažu u marketing i zato je mnogo poznatiji grad. Kad čujemo da neko kine, pomislim uvek na koronu. Ljudi, izgledam kao da me poplava izbacila, ali hoću da vam ispričam par stvari. Dakle, sad smo došli u Ferrari World. Imamo ovdje neki sat vremena malo da se prošetam i da se slikamo, ali htjela sam da vam ispričam par zanimljivosti u Abu Dhabiju. Nisam sigurna šta sam sve rekla, ali mislim da ću sve to ispisati na storiju, tako da ukoliko sad sam nešto ovdje propustila u vlogu, možete pronaći Dubai 2020. na highlights na mom Instagram profilu Tatjana Jo, kao što vrlo dobro znate. E sad, ono što mi je jako bilo zanimljivo jeste to što, inače, mislim da sam to već negdje u vlogu spomenula, da ovdje ima samo 10% lokalnog stanovništva i oni jako cene svoju zemlju i to lokalno stanovništvo, tako da su oni uglavnom rade na najboljim pozicijama u zemlji. Sledeće koje je rangiran jesu stanovnici Evrope, Amerike i Australije, ispod je Indija i, ne, ko je posle, Darko? Saudijska Arabija. Ne, ima neko posle Evrope, čekaj, to sam ja sve zapisala. Posle čega? Posle Evrope, ne, oni su poslednji. Arapske zemlje, da. Ispod njih su arapske zemlje i onda Filipinci i Indijci su posljednji. Ne zato što imaju nešto naravno protiv njih, nego zato što se škola u evropskim zemljama i u Americi plaća mnogo više nego u Indiji, tako da oni smatraju da kako bi se reklo, je više platio za školu, zaslužuje. Ko je više platio školu, taj zaslužuje i veću platu. Znači tu se plate kreću od 10.000 eura pa naviše. I generalno neki, na primjer, inženjer može da zaradi 7-8.000 eura, ako iz Evropske unije i mnogo više. Ima mnogo naših ljudi ovdje, tako da oni verovatno bolje znaju tako nešto. I baš sam ja pitala koliko, na primjer, treba jednoj četvoročlanoj porodici. Kaže, treba oko 6.000 evra minimum za život. Ne može nikada da se kupi nekretnina u Abu Dhabiju, može na 95 godina i možete raditi, u Dubaju može. Evo sad ovdje smo došli do jednog Ferrarija i samo još da kažem da može da se radi do 65 godina. Zapisala sam još nekih zanimljivosti, ali kažem to ću ispisati tu i trudit ću se da još nešto pomenem u vlogu. A sada da vam pokažem nešto.
platama, koliko plata treba za jedan Ferrari? Pitanje je sad. Sad ćemo da vidimo i ovu formulu. Evo je. Evo je malo manja galama. Dopalo mi se to što nam je vodič napomenuo kako i muškarci i žene imaju jednake plate. Ukoliko pripadnik lokalnog stanovništva želi da oženi ženu koja je takođe pripadnica lokalnog stanovništva, oni daju jako veliki novčani podsticaj, čak daju i kuću, a ukoliko želi da oženi ženu koja ima preko 30 godina, ali smatraju da žena preko 30 godina će teže naći muža i oni daju još veći novčani podsticaj. To važi samo za lokalce, kao što sam rekla, ima ih jako malo. Mislim da ovde najviše ima Indijaca, koje možete uglavnom videti kao vozače, kao radnike u hotelima i tako dalje. Tako da, eto, kada mi još padne informacija na pamet, koje sam danas u autobusu čula, podelit ću to s vama. I da, bili smo inače, ono što nisam mogla da vam snimam jeste da smo bili u jednoj prodavnici suvenira, gde se prodaju ručno vezani tepisi koji se vezu po godinu dana sa kristalima, kamenjem, koji imaju specijalno značenje i koje su od suvog zlata, prelepo izgleda i cene su od 200-300 za najmanje veličine do par hiljada eura.